Volim ovaj džingl, kaže 265-0485. Jedan se podsjeti broja telefona koji je ovako poprično blesao, pa ga jedva ja zapamtih na kraju poslije godinu dana. A sada da čujemo gospodina Miodraga Milenkovića iz Laste. Halo, dobar dan. Dobar dan vama, dobar dan gledocima. U linijskom saobraćaju ovoga dana radimo sa 602 vozne jedinice i današnji plan je da se obavi 6241 polazak. Nadamo se iskreno da će se ovaj plan i ostvariti jer imamo sasvim dovoljan broj vozila u rezervi što nam omogućava da planirani obim saobraćaja ostvarimo u potpunosti. Što se tiče BIS polazaka, bit će ih sutra, za danas nisu stvoreni uslovi za otvaranjem BIS polazaka, a u međunarodnom saobraćaju danas ispraćamo u 17 sati Beč, u 20 Cirih, u 20:30 Split i u 21 Pulu iz Stare Pazove i Ljubljanu iz Beograda. Sve informacije mogu se dobiti na telefon 0800-334-334 i dobro poznati telefon 33-48-35. I na kraju vama u studiju, gledalcima, prijatan dan i savršenog kruzeća Lasta. Hvala vam na ovom konciznom izveštaju. Puno sreće na vozačima i putnicima. Pa se čujemo koliko sutra, a evo sad nastavljamo priču sa gospodinom Tasićem. Dakle, stigli smo do Alžira, tako? Da, mi smo stigli do Alžira pre nedelju dana, kada je otvorena izložba. Na moje četiri koleginice, kustosi i preparatori su postavili izložbu Svadba u Srbiji. To je u ogromnom prostoru Nacionalne palate kulture Alžira. Kaže finska ambasadorka, kaže mojima, kaže kako ste dobili ovaj prostor? Evo, gledamo sada, ekskluzivno gledamo fotografije koje ste da doneli samo nama, da se hvalimo. Jeste. I evo sad malo možete i da komentarišete ovo. To je velika važnost data toj izložbi, evo kustoskinje sa ministarkom kulture, zato što Alžir u Srbiji prepoznaje bivšu Jugoslaviju kojim je i tekako pomagalo u njihovoj borbi za oslobođenje Alžirskoj revoluciji. I oni su nam to i direktno rekli. Ovo je uzvratna izložba, njihova izložba je pre godinu dana u Etnografskom muzeju svakodnevni život u gradu Alžiru. Ova izložba na preporuku ministarstva ide sad u Tunis, u Maroko, najverovatnije u Španiju i završit će u Iranu, Isfahanu, Širazu ili Teheranu Sao. Znači, mi ovu izložbu kao reprezentnu izložbu tradicionalne kulture Srbije u jednom jako lepom običaju. Znate, rođenje, svadba i smrt su najveći antropološki fenomeni. Ovo je najveseliji, zato što počinje ljubavlju i završava se sa detetom. I to je tih pet celina od prošenje mlade, izlaske iz kuće, venčanja, do kolevke, koja je taj posljednji čin i najvažnije u stvari u antropološkom posmatranju sveta, društva, šta god hoće. Tačno tako, ja sam spremio kao iznenađenje, međutim, vas ništa ne može u tom smislu da iznenadi. Kako mogu ja vas iznenadi kada sve znate bolje od mene? Ali pre toga se neko javlja. Dobar dan, dobrodošli. Izvolite. Halo. Izvolite. Halo. Dobar dan. Poštovanje. Aca iz Beograda. Kažite. Pozdravljam vođenje emisije i pozdravljam goste. Zaista imate teme fantastične. I najfantastične goste. Džaba vam tema koji imate goste. Nemam reči. Je tako? Imajte neko reći. I o izložbi, pa to je zaista divno, to samo treba pozdraviti. Je tako? Teme su zaista, ne samo ova emisija, svaka emisija je fantastična tema. Dobro, recite mi samo, ja smijem da vas pitam, ali da mi kažete pošteno, koliko imate vremena za muzeje? Pa, da vam kažem, ja redovno posjećujem. Stvarno? Redovno posjećujem i idem, ne baš stalno, ali idem. Pa, dobro, onda to smo hteli da vidimo ovako jedan stručan uzorak, što se kaže. Jako dobro. Nemojte sebe da shvatite uzorkom, dragi moji gospodine, ali da iskoristim priliku da ste negde dalje, pitao bih vas kako je vreme kod vas, ali ovde ću da vas pitam da li ste bili u muzeju, ide sad i ova noć muzeja, pretpostavljam da ćete otići, da ćete posjetiti. Je tako? Hvala što ste javili u svakom slučaju. Povešću i suprugu i povešću unuke. I unuke, bravo. E, to je prava stvar. Prava stvar, kako ne. To ste sada lepo rekli. I neka to bude... Jel mogu nešto da vas napomenem? Pre jedno mesec dana mi smo razgovarali. Nezavisno od ove teme što vi ste razgovarate. Obećali ste i to ispunite. Dodajte malo u moj rodni kraj, u moj zavičaj u Loznicu. Premostavljanje da bude. U Loznicu. Jeste sećate da smo razgovarali i da ste obećali. Evo, ja ću da se obavežem da ispunim ovo. Znate kako je bilo, znate šta se sad dogodilo. Nismo bili u prilici za nešto, putujemo pretrano, pogotovo kad tamo, ali evo, obećanje će biti ispunjeno, verujte. Mogu ja da pozovem vašeg sagovornika u Loznicu, da se vidimo u Loznici. Jeste čuli ovo? U ponedeljak dolazim u Loznicu sa mojim kolegama. Ako ste u Loznici, kažete?
Pa zato što primamo nagradu, najbolji muzej u Srbiji, primamo nagradu u Loznici. Baš u Loznici. Evo sada u prvi ponedeljak, 9. Jeste čuli? Tako da, evo, može da bude naš gost. Eto, možete da budete gost našeg dragog gosta, gospodina Tasića, dakle u Loznici, ali onda morate da budete tamo na tom mjestu. To će biti gdje? Jeste. Biće u Centru za kulturu Vuk Karadžić, dodjela nagrada muzeju, Etnografskom muzeju. U ponedeljak budite tamo... U podne. Jeste čuli? Da. Eto, hvala vam puno što ste zvali. A sada ono što se najavio kao iznenađenje, da pogledamo te neke finske snimke. Pazite, ovo je sada 911. godina. Prvo smo gledali ono 914. ono sve što se događalo oko ubistva i Gavrila Principa. A evo sada da vidimo te neke detalje. Sad malo smo skratili, to traje kao film ceo, jel da, 40 minuta, vi to znate. Da vidimo kako je to, verujte mi, autentičan snimak. Dakle, vrlo ekskluzivno da pogledamo svi zajedno kako je izgledala jedna srpska svadba. Seoska srpska svadba 911. godine, pre više od 100 godina. U seoskoj svadbi u selu Majevo u Srbiji, to je jedna bogata seoska porodica došla i kao što vidite ovde ima dosta gostiju iz grada. Ima tu i ministarskih glava i finih ljudi, ali to je slika pred Balkanske Srbije, pred Balkanskih ratova. Mala Srbija, ali Srbija koja... Evo je mlada, mlada. Jeste, evo. Svadba u Srbiji, ovakva mlada je sad u Alžiru, zajedno sa ovim cvećem koji sad zovemo Biedermeier, ovi svi. To se zvalo kako, cveć? Pa Biedermeier je u stvari nemački izraz za nešto drugo, za čoveka koji je udobnom gradski život, to po jednoj iz pozorišnih predstave. I evo sada polako se formira ta kolona, svatovska je tako. Ovo je izlazak, to je prva faza, pet faza ima svadbe, ovo je izlazak iz Mladine kuće. Prethodno je proševina, proševinu nismo videli, znači ovo je izlazak Mladine kuće i ide se verovatno u crkvu, pretpostavljamo. Evo sad ide, evo su. Bandisti. Bez ovoga se nije moglo ni tada. Muzika. Je tako. Jeste, ali vidite, to su sve limeni instrumenti, znači vojska, znači tu je vojna muzika, limeni instrumenti su tradiciju, stvari vojnička, koja je kasnije ušla. Pa se tu neguje taj duh, je tako i tada? Evo ga, gospodin sa cilindrom, odnosno sa šeširom. To su otmeni ljudi. To su otmeni ljudi zajedno sa svojim rođacima, seljacima. Sa sela. To selo koje je iznedrilo u stvari modernu Srbiju i koje je iznedrilo i Balkanske i Prvi svjetski rat nije bilo zapostavljeno. Malo kroz grad, malo kroz prirodu, ali polako idemo. Ali sada, meni je zaista ovo zanimljivo i izaziva je neko posebno osjećanje. Ali divno je snimljeno, kadrirano, to je profesionalna stadija. To smo sad teli, nas dvojica pričamo o tome. Dakle, u to vreme, 911. godine, vrlo skromni tehnički uređaj, kamera, to se vrtalo rukom, je li tako? Vrtom, vrtalo se rukom. A on to lepo vrti, boga mi, ovo sve izgleda kao ništa nije ubrzano kao Charlie Chaplin. To je radio neko ko je vrlo iskusan, to se vidi, jer Etnografski muzej ima preko 1000 filmova u svojoj kinoteci, tako da kažem, i 23 godine upravo baštini na svom Međunarodnom filmskom festivalu ovakve i slične filmove, koji su dokument jednog vremena, običaja narodnog nasljeđa, materijalna i nematerijalna kulturnog nasljeđa. Kažem našim gledalcima da ovo sve traje preko 40 minuta, da smo ovo skratili, naravno da bi, evo, malo neke faze, što vi kažete, neke smo ispustili, preskočili, ali dobro, vidimo opštu sliku, vidimo kako je to izgledalo, vratili smo se 100 godina u vremensku mašinu i sada, naravno, kada je ovakva vrsta slavlja, je li tako? Samo da ne možemo da vidimo baš šta je bilo na meniju, ali, vjerojatno, džakonije. Tako, to se zvalo parijski šik. Bilo a la Turk i a la Frank je bilo oblačenje. Jer imate libade, ste vidjeli, to je ipak turski element, istočnjačka se meša zajedno sa francuskom, odnosno sa ruskom. Da kažemo našem gledalcu, ja se izvinjam, koji čeka pored telefona, već su mi javili, da sad imate još malo strpljenja, sad ćete vi. Pogledamo još malo ove detalje, pa dobro, vidjeli smo. Generalno smo se, lepo kolo. Dakle, sada je ono... Evo ga, seoski dečači. Ako vam kažem da je pre 100 i kusur godina, onda znamo svi šta je, da ovde je sad sve ovo zaista samo trag u vremenu. Ti ljudi, verovatno, više niko od njih ne postoji, ali eto, to je ono što tako jeste kad je biologija u pitanju, kad je priroda u pitanju. Ali evo vidimo, zato ostao je taj trag, evo to je važno, da je ostao taj trag na traci, da možemo da se upoznamo i da vidimo kako je to nekada izgledalo na ovim prostorima. To je i smisao i misija muzeja.
jer vreme ne postoji, osim ako je zabeleženo, materializovano ili zapisano ili filmskom kamerom. Evo ono što ste pričali, evo, spoj i selo i ruralnog, tako i gradskog. I sveštenstvo je tu, evo. Svi su tu, da. Svi su zajedno. A vi kažete halo i vi kažete halo i kažemo ko ste i odakle ste i dobrodošli. Dobar dan, ovdje je jedna gospođa iz Njemačke, Nešo, ja često zovem. Vi često pitate za vrijeme, ovdje je nešto malo sunca, malo opet oblačno, prskaju nas sa onom chemtrailsom kao i kod vas. To je svugde u svetu, ja ne znam dokle će. Pruju nas i ovdje u Njemačkoj. Njemačka je, da znate samo, Nešo, vratit ću se na muzej, na vašu temu, ali Njemačka je okupirana, ona apsolutno nije slobodna, to je mala Amerika. I ovo što sam čula samo da na vestima kaže u Srbiji nije medije. Ko? Pa ovdje nikako medije istinu ne pričaju. Nešo. Da vam kažem da je Angela Merkel skoro, evo vidite koji datum, 23.5. u Düsseldorfu, izviždana, ona apsolutno nije u mnogim gradovima, sad prije ovih izbora za Evropski parlament, nju ne vole, ali mislite, oni nama pokažu to, ja u internetu pratim, pa evo ja ne znam, hoćete vi da upišete par, ali dobro, njemački ne znate, ali odite kod nekog prijatelja koji njemački zna, da upišete šta, da tipnete u internet, i da vidite, pa oni nemaju slobodne medije, pa što oni vama tamo sole pamet. Ja sam za da ima Vučić slobodne medije, ali ja mislim da je kod nas sloboda više nego ovde. Ajde ovako, zapišite, pavlović.nenad, pavlović.nenad@gmail.com, pošaljite mi te link, pa ništa, pavlović.nenad@gmail.com, evo javno sam rekao svoju e-mail adresu, pošaljite sve te materijale, sve te linkove koje imate, da ne uzimamo prostor. Pa da vidite, evo sad, pa u Disney Golfu 23.5. tako je izviždana, da nije mogla da otkriši govor. Ajmo da se vratimo mi. Ali to televizija Njemačka ne pokaže, verujte mi, to je živa istina. Ovdje nema slobode. A pazite još nešto, u Evropska unija, pa to je jednostavno, oni, pa vidite da oni hoće treći svjetski protiv Rusije. Pa to su ti, znate šta, to polofašisti tamo vladaju u Evropskoj uniji. Uva ste se vi naljutili. Ajde ovako, da se vratimo mi, ovo je jedan poseban, specifičan način borbe za ljudska prava, za ljudsku kulturu, za jedan normalan, pametan, osmišljen život. Zato smo sad nas dvojica ovdje. I zato ste vi tamo. Hajde da se vratimo malo ovoj temi. Jeste tu još uvek? Halo? Dobro, ali možemo o Nemačkoj da kažemo nešto, da povežemo. Ajmo sad da vidimo, da, ajmo. Evo, pre nekoliko dana Carmen Stadelhofer, koja je akademik iz Ulma, iz Baden-Württemberga bila, i mi smo se dogovorili, potpisujemo Dunavsku kulturnom mrežom, da etnografski muzej postaje čvorište za ovaj deo Dunava, koji 27% teče kroz našu zemlju. Mi ćemo napraviti jednu nit kroz sve zemlje, duž Dunava, i svaka nit će imati karakteristike onog kraja, to su one heklane plete, mašinski narod će biti. To je jedno povezivanje naroda. Naravno da postoji ove crne stvari o kome je govorila naša gledateljka iz Nemačke, ali postoji nešto što je dobro. Evo sad, pre nekoliko dana je u muzeju otvorena izložba iz Albanije. To mi je fascinantno. Izložba Marubi, Albanije, prvi put, ja se ne sećam posle 408. posle Infobiroa, da je izložba iz Albanije bila ovde. Mi smo napravili, tu je bila srpska zastava i albanska zastava, došao je gradonačelnik Skadra, tu je bio ministar savjetnik, oni nisu na nivou ambasade, nego otpremnika poslova, i mi smo otvorili izložbu koja govori o životu u 19. veku Skadru, koja je mešovita Srbina. Tamo ima dosta Srba koji su islamizirani, čuvaju slavu i čuvaju srpski jezik. To je ono, ima katolika, ima naravno muslimana. Tu su velike borbe Crnogoraca, ima borbe za Skadar u Balkanskom prvosvjetskom ratu. Znači, to je jedno povezivanje naroda i ono što se zove meka kulturna diplomatija. Pre 50 godina je ping-pong bila prvi sport, je igrao tu ulogu, a sada kultura u stvari povezuje nacije, povezuje države i govori da ništa nije granicama omeđeno, nego smo mi svi deo jedno fino tkanje, jedan fini ćilim sa različitim šarama i uticajama, i to bogatstvo nacionalnih folklora mora biti prikazano i drugim nacijama, prepoznati šta je zajedničko. To onda spaja ljude, Marubi. I onda jednostavno je taj ventil koji vi otvorate, je užasno važan cijelo ove priče, o čemu i ona priča, gospođa, čovjek nađe neki, ajde da kažem,
drugi smisao neki postojanja života. Smisao života. Dođite u muzej, muzej jeste hram. Kao oni koji su vernici kad dođu u crkvu, kad ljudi izađu iz muzeja, mnogo su opušteniji i blagost neka ih obuže, zato što vide, pa čak i one najteže stvari izgledaju malo lakše. Marubi je interesantno jer to je Pietro Marubi. Pazite, to je Italijan koji beži 853. u Skadar, Garibaldina, spasi glavu. I tamo radi 100 godine i evo mi smo sada tu. A tu je i crkva. Pazite, sad u Etnografskom muzeju je jedna neverovatna stvar se dogodila, slučajno ili ne slučajno. Znači, vladika Justin, do juče Timočki, od pre nekoliko dana Žički, je izložio svoje skulpture, onaj fenomenalan skulptor u drvetu. Znači, imamo vladiku Justina, imamo albansku izložbu Marubi i imamo izložbu Slobodno zidarstvo u Srbiji. E, to je Noć muzeja. To je za Noć muzeja. E, sad ćemo posebno da pričamo o Noći muzeja, međutim, neko se već javlja, da vidimo. Halo? Dobar dan. Poštovanje? Ja sam Stana Đođić iz Vornika. Želim da vas pozdravim, najglednija sta televizija. I ako mogu da pozdravim oca Nutinović Medu i majku Smilju. Samo da vam kažem, gospođo, malo ste izgleda pogrešili. Ne bavimo se tim temama, znate. Ali u svakom slučaju mi je drago da ste se javili zato što znamo da nas gledate. A evo sad pričamo malo o muzejima, o tom nekom aspektu života, malo da pustimo malo politiku, da pustimo malo neke te crne stvari, chemtrails i tako dalje. Samo želim da pozdravim majku i oca. Lepo što ste pozdravili i mamu i tatu, ali, jesam dobro shvatio, to je bilo želje. To je porodica, to je želja za bliskošću. U redu je, ali kažem vam, nekako smo se fokusirali na jednu drugu priču, jednu drugu temu. Eto, vi ste iskoristili vaše pravo da se javite, da kažete to što ste želi, pa eto. U tom smislu mi da nastavimo, imamo malo još, verovali ne, 5-6 minuta samo, ovako nam je to vreme prošlo. Pa hajde malo Noć muzeja, to je sad, uz obećanje da ćete doći od nedelje, jedan dan ponovo, da završam i ovu priču. Kako da ne, doći ću vrlo rad. Tek je ovo prvi deo, part one, znate već ako je nešto dobro, kao Indiana Jones, jer to ima neke priče. Dobro. Koju sam ja rolu dobio u tom filmu. Vi ste dobili, slažete da vi budete taj Indiana Jones? Slažem se. Slažete se, dobro. Ja ću da budem onaj koji uz vas svako malo savjetuje. Znate, Sean Connery ću ja da budem. Eto, nije loš izbor. Pa što fali? Pa žene ga vole, da. Pa što? Pa eto, vidite kako se javljaju. Niko gleda da podelim ove svoje knjige. No, to ćemo isto raditi možda već sutra. Dakle, da nastavimo sad priču. Noć muzeja pred nama. Dakle, ajde da vidimo šta ste se pripremili. Za Noć muzeja mi uz ove izložbe koje su naravno otvorene i stalna postavka imamo izuzetnu izložbu. To je Slobodno zidarstvo u Srbiji ili Masoni u Srbiji. I velika anti-jevrejske i anti-masonske izložbe koje su Nemci 1941. na 1942. godinu vrlo, vrlo stručno postavili u Beogradu. Ona je uvod u stvari u holokaust na Starom Sajmištu gde je pobijeno 10.000 Jevreja, a posle toga blizu 20.000 Srba i Roma. Znači, mi smo osvetlili tu neku tajnovitu ili diskretnu organizaciju koja postoji stotinama godina, postoji u Srbiji preko 200 godina, o kojoj niko javno ništa ne govori. Naravno, postoje neke stvari koje su pod nekim velom tajni iz određenih razloga, ali mi smo mislili... Ima neki nivoj dokle se može, pa onda da se ne može javno i tako dalje. Možete na Google ili u knjigama da pročitate gotovo sve. Ali prvi put je jedna tema velika slobodnog zidarstva u Srbiji ušla u Nacionalnu ustanovu kulture, jer to jeste deo naše istorije. I ako dođete na izložbu i vidite od Aleksa Nenadovića i Karađorđa preko Dositeja do Ive Andrića, do književnika, naučnika, ko je sve bio član tog udruženja Slobodno zidarstvo, vidjet ćete da su to neimari moderne Srbije i moderne Jugoslavije. Oni su bili neimari sveta. Sve od Atlantske povelje i Ujedinjenih nacija pa do ove Sretenjskog ustanova ili od Sretenjskog ustanova. Svi su bili ove članovi te polutajne organizacije Slobodno zidarstvo. Sve su manje tajni, ili da? Da, sve je manje tajni. Ja mislim da, razgovarajući s njima, mi smo Etnografski muzej zaključio ugovor sa regularnom velikom ložom Srbije i praktično oni su najbolji poznavalci svoje istorije i svojih učenja i svojih ciljeva i oni su u tome kapitalnu stvar uradili. Mislim da je to vrlo zanimljivo jer nas uči u stvari ta izložba. To su originalni nemački plakati, nacistički, da prikazuju Jevreje, Masone, kako vladaju svetom, kako izrabljuju. I to je u stvari neznanje i nepoznavanje stvari je dobro tlo da se usade neka mržnja, nešto, pa sve do nečega što je strašno, a to je genocid i holokaust. Tačno tako. Da vidimo da li ste vi u temi. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite.
hvala. Pozdravljam vas i drago mi je da je i kultura došla na red. Kao što znamo, niko se ni pri dodeli ministarskih mesta ne otima baš za taj sektor. A i sama financijski pokazatelj, onaj 0,65 ili koliko već, ne znam da li je to cifra za alfa toksin ili za kulturu, ko da se plašimo da damo malo više. 1%, gospođo. Molim? 1% se sada daje za kulturu. Pa dobro, bar 4. S obzirom da je ona bazična stvar i da reflektuje se na sve druge oblasti. Ja sam samo htjela da vam kažem da je Majdevo to mesto gde, inače moje rodno mesto, sorry, rođena sam u Kruševcu, živim u Majdevu, mesto gde je snimljen taj film 911. Bravo. To je 300 metra od moje kuće. Ja sam malo i pomogla pri dešifrovanju aktera tog filma, gospodinu Zelenoviću, pošto je to porodica Minić. Vrlo zanimljiva porodica i dan danas. Mislim da je pradeka tog mladoženje, Ilja Todorić, sad radi u JAT-u, ja mislim da je on naš predstavnik u Dubaju. Iz te kuće je poslanik radikalski bio čuveni pop Minić, a u toj kući je izvesno vreme boravio i Dušan Radić. Ja samo molim režiju, ja se izvinjam gospodinu, samo režiju da napusti malo pokrivalicu tu svadbu ponovo dok pričate. Dobro. Evo sad ćemo da gledamo malo te slike. Evo ide. Dakle, sad nastavite priču uz ovaj materijal. Da, u toj kući je boravio i Dušan Radić, naš poznati pisac, inače deda Biljane Ristić, naše glumice. Tako da je ta kuća jako zanimljiva. Pošto je moja strina iz te kuće od mog rođenog strica, onda smo tu odlazili, ona je tako čarobna i sad je pitoreskna, tako nestvarno deluje taj dvorac. I mislim da bi sada bilo zanimljivo da se dođe i da se snimi sa potomcima, da se porazgovara i tako. Sjajni ste, gospođo. Da. Šta kažete vi? Da, to bi bilo sjajno. Snimiti posle 103 godine ponovo istu kuću, neke potomke i razgovarati o njihovim precima. Mislim da bi to bilo ono što mi zovemo vizualna antropologija ili antropološki film. I ja ću predložiti mojim kolegama da stupimo u kontakt sa gospođim i sa porodicom Minić i da to realizujem. To nije problem. Da, ja sam u Beogradu, a moj brat koji je proveo, moj rođeni brat strica, brat rođenog strica, čija majka je iz te porodice, on je bio vodič i veliki znalac, inače pravnik svih tih detalja, imaju i pismo originalno Nikole Pašića i tako. U toj kući je boravio i kraj Petar Karađorđević i tako. Ostavite podatke, molim vas, vaš telefon, našoj režiji. Svako dobro vam želim, mislim da radite jednu lepu misiju i vi i vaš gost i kontinuitet u dobrim stvarima je ono što nam fali. Drago mi je da vi ste, kako da kažem, nastavljate tu lepu misiju. Ja još jednom da vas zamolim da ne prekinete vezu, da ne ostavite vaš kontakt našoj režiji. Hvala još jednom, ovo je zaista jedno sjajno uključenje. Da, ja nisam očekivao ovako nešto, ali svakako da mi je drago da gledate naš program, da gledate ovu emisiju. Mislim da smo na neki način ispunili neku našu misiju, ne emisiju. Jeste, ali možemo i zadatak da damo obećanje. Ja dajem obećanje da ćemo stupiti u kontakt sa porodicom Minić. A vi ćete dati obećanje da ono što mi snimimo sa gostima ćemo ovde prikazati ekskluzivno. Volio bih da budem lično također s jednom kamerom, pa da to malo zabeležimo za Skype plus televiziju. Šta sad reći? Evo, došli smo do kraja prvog dela ove priče. Ide Noć muzeja. Posle Noći muzeja nadam se da ćemo moći da se vidimo ponovo i da vidimo šta je, ko je sve to bio. Ja samo znam da vi možda niste, kako ste jednom izjavili, citirit ću vas, kažu, nisam pretjerano zadovoljan brojem posetilaca, ali sam zadovoljan profilom posetilaca. Jeste. To tačno. Tačno je zato što je prepuno mladih ljudi, mi smo mlade ljude uveli u muzeje. I na koncerte, i na književne večeri, i na neke zabave imamo klub muzeja. Zatim, mladi ljudi dolaze, studenti su stalno, imamo 4 fakulteta oko muzeja, studenti su non-stop prisutni sa sveskama, sa svojim tabletima, tu uče, itd. A inače, još nešto sam dužan da kažem, mi imamo jednu lepu izložbu, to želim da najavim, to je sa klinikom za psihijatrijske bolesti Laza Lazarević. 16 slika će najverovatnije u nedelju biti kao posebna izložba za pomoć Lazi Lazareviću i svima onima koji slikaju
Setimo se Van Goga, on je psihijatrijski bolestan bio. Tu se neverovatne likovne vrednosti i umetničke vrednosti kriju i taj suživot, odnosno inkluzija svih koji smo ovde je neophodna. Eto, toliko o muzeju, ja bih mogao satima da govorim o muzeju. I pričat ćemo, naravno, dogovor ostaje. Obećali ste od ponedjeljka, odmah posle noći muzeja, jedan dan kad vi budete mogli, mi smo otvoreni, dogovorit ćemo se termin. Kada je gospodin Tasis Miroslav nama bio gost i bit će ponovo, naravno, i dragom smo uspostavili ovu neku komunikaciju na ovom nivou i na ovaj način, pa da možemo eto našim gledalcima da priuštimo i ovakve trenutke. Mislim da su neophodni. Hvala, gospodin Pavlović. Hvala vama još jednom. I sad, znate ono, na kraju ja to ponekad kažem, ne kažem to uvek, ali sad ćete čuti. Ako je vama bilo bar upalo onoliko lepo i zanimljivo i korisno kao meni, onda ste bili na pravo mesto, na pravoj televiziji, Sky Plus televiziji ili BN televiziji, oni nas preuzimaju. Ma gde da ste u svetu, želim vam prijatno popodne ili prijatno večer ako ste negde u Australiji. Do sutra, vidimo se. Doviđenja. Dobar dan, dragi prijatelji. Dakle, evo nas ponovo zajedno i ja da sam čekao pravo da vam kažem da dođem ovde u studio i da ovako radimo. Ovo je jedan ritual koji ja obožavam, jer pa nije mi ni teško da obožavam. Grand Kafa je tu, tu ste vi, tu smo mi i tu je jedna informacija koja danas obilazi svet, uglavnom nekih 100 zemalja. Meni nekako jedva sam uspio da prelomim jezik pa da kažem da je danas svetski dan zaštite životne sredine. Stalno se to da kažem, svetski dan borbe protiv životne sredine. A pazite kad sam blizu. Ako nije danas svetski dan borbe protiv životne sredine, a ono svih ostalih dana izgleda da jeste, to prednjače baš one svetske sile koje su u tom smislu onako najrevnosnije. Pre svega mislim na Ameriku, pa sve ostale koji i te kako i baš briga o nekim ugovorima i sporazumima koji postoje u tom smislu. Mi ovu jednu jedinu planetu Zemlju imamo. Ko se igra sa tim, to je zaista van pameti. To je neka posebna bolest u pitanju, a znamo da neki jednostavno baš, eto, to tako se nehajno ponašaju, da ih baš briga. Evo, vest ide ovako, više od 100 zemalja čuli ste, ali da ponovimo, sigurno da je to važno. U više od 100 zemalja širom sveta danas se obeležava Svetski dan zaštite životne sredine. E, to je to. Na današnji dan ljudi širom planete ujedinjeno deluju kako bi obezbedili čistiju, zeleniju, to je mnogo važno, sjajniju budućnost za sebe i buduće generacije, to znači za bebe, za sebe, za decu. Znate, kada se pogleda planeta Zemlja od ozgo i svemira, vidi se jedan predivan, kako da objasnim, pa kao balon, kao jedna plava lopta, vodena planeta. Pa to je zaista biser u kosmosu, kakvog nema. Pretpostavljam da to nigde u kosmosu, naravno da nigde u kosmosu ne postoji. Pa hajde da budemo toliko svesni ako smo već neka svesna bića. Mada ja mislim da u tom smislu neke životinje su čak svesnija bića od nas samih. Ali šta da se radi? Evo vidite kad su ove poplave bile, izbacili su iz tih korita svašta što su ljudi onako misli. Kad mi, bajda neko pomisli kako bacim u jezero, jezerce, u resniku svoju staru veš mašinu, to neće niko da vidi. Pa neće niko da vidi. Videće planeta, videće voda. Pazite, voda je opasna stvar. Ona, mnogi teorije sad govore da, Boga mi, i nije tako neživa, kako to neki misle. Odmah sada da kažemo ko nam danas dolazi u goste. E, posebno zadovoljstvo imam da dva izvanredna gosta, za mene mnogo važna, pretpostavljam da će biti to i vama interesantno. Pre svega gospodin Momčilo Petrović, pisac, koji nam je donao na poklon priču o ovoj knjizi i ovu knjigu. Znači, uskoro će biti tu pored mene, pa ćemo pričati Gavrilo Princip, besmrtna mladost. To jeste tema koja je veoma, veoma aktuelna i koja se prilazi iz različitih uglova. Jedan poseban ugao i pričat ćemo sa gospodinom Momčilom Petrovićem o tome kako je on video sve to što se tada događalo u to vreme. A ja sam to spremio, naravno, ne bih bio ja. Evo, pokazat ću vam tu knjigu, vidite.
da nisam spremio u tom smislu neko iznenađenje, pa sam sad već pred emisiju malo polemisao da li je to baš moguće ili nemoguće, kaže gospodin Petrović, da kaže, pa nisam vidio taj snimak baš. Ja mislim da sam našao nekih desetak sekundi, to ćete vidjeti na kraju te pokrivilice koja je iz tog nekog vremena. Valjda trenutak kad se to i dogodilo. Vidjet ćemo zajedno. I vi i mi ovdje ćemo analizirati taj deo tog snimka, pa ćemo da vidimo da li je moguće da je to zaista autentično, taj baš trenutak ubistva. A onda nam, nešto kasnije, dolazi gospodin Miroslav Tasić. On je direktor Etnografskog muzeja i sa njim, dakle, pregršt priče, vrlo interesantnih priča. Vidjet ćemo čime se, i kako se Etnografski muzej bori za kulturu u našoj zemlji, u Srbiji. A da vidimo šta kažu sad novine. Novine kažu svašta. Pre svega, Informer kaže naslov. Evo, pogledajte malo me. Ja se izvinjam što se ponekad ovako ne smešim, ali valjda ćete i vi sada isto tako. Psiho 2. I sada to su gospodin Anđelos, gospodin Čović. I sad se tu nešto izgađalo. Ako vas to nešto zanima, onda hrabro. Znači, kupite Informer pa vidite o čemu se radi. Ajmo dalje. Kurir. Također, Čović hteo da me ubije, ni manje ni više. Pa pobegao ko... Aj, sad nećemo to čitamo. I to je također o tom sukobu koji se dogodio neposredno posle emisije Dejana Anđusa u televiziji Kopernikus. Navodno ga je gospodin Čović sačekao, pa ga malo izudarao i zato što su oni imali neku svoju razmjericu. A ako vas to zaista tako toliko zanima, onda ćemo da to čitamo. A onda kažu novosti, to je, ove novine su na latinici, pa će sada mi se neko javi da kaže vidi, vidi. Ali eto, čast ćirilice brane novosti i kažu Amerika nas zbog Rusa gura u NATO. Pa onda vidite gdje je novac za naše plate, kažu fudbaleri Crvene zvezde, to je ovo na sredini što vidite. I vojnici pritekli u pomoć pri raščišćavanju Obrenovca, svaka im čast, negdje valjda njih 1000 je bilo. To su novosti. Hoćete još malo da listamo? Hoćete, pa naravno da hoćete. Što nekad, ovo se ne plaća, tako. Vi ovo sad s Nešom gledate naslove, pa kažete, e, čekaj da idem ja da kupim, da vidim šta je to za tog Čovića. A možda kažete, ja čuo sam, pa me baš briga. Danas kažu, sukob SNS i SPS u vrhu elektroprivrede. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, tako to izgleda kad je dnevna štampa u pitanju. Uglavnom, znači, imamo nekih uvek 4-5 ovde novina, pa pogledamo šta tu sve ima. Odmah da kažem da ćemo našim dragim gledateljima, au, šta sve ja ima da radim. Pa zaslužio sam posle za kucu na lovu kafu. Dakle, Antti Tuominen kaže Grad duhova. To je svjetski bestseller u izdanju, naravno, Vulkana. Vulkan, to je izdavačka kuća koji su nama veliki prijatelji. I vidite koliko poklonjuju knjiga. Pa čak dve knjige. Možete i ovo 500, Matthew Kverka, svjetski bestseller broj 1. Dakle, 500. Jedina osoba moćnija od njih jeste čovjek koji poznaje njihove tajne. O čemu se radi? Političke intrige i ubitečna akcija. Neodoljiv junak koji je prodao dušu đavolu. E, to kaže ova knjiga u najkraćem. A ko će tu knjigu dobiti, to ostaje da se vidi tokom ove emisije. Sada sam zaslužio da srknem u kafu čekajući prvog gosta, a za to vreme da se upoznamo kako nas vreme danas očekuje. Sponzor vremenske prognoze – saobraćajno preduzeće Lasta. Iznad našeg područja danas nebo vedro i sunčano. Samo su planinskim predelima na jugozapadu i zapadu Srbije očekuju kratkotrajni pljuskovi. Beograd će biti jedan od najtoplijih gradova u zemlji sa temperaturom do 27 stepeni. Duvaće slab severozapadni veter. U Srbiji je jutro vedro, u kotlinama i dolinama sveže sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano i umereno toplo. Samo se posle podne ponegde u brdsko-planinskim predilima očekuje razvoj oblačnosti i pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab severozapadni veter. Najviša temperatura od 24 do 28 stepeni. Biometeorološke prilike neće pogodovati hronično obolelim osobama kojima se preporučuje da poštuju savete lekara. Kod meteoropata su mogući glavobolja, nervoze i reumatski bolovi. Savetuje se adekvatno odevanje u skladu s očekivanim dnevnim temperaturama. I narednih dana vreme kakvo smo dugo iščekivali, slično današnjem. Temperature svakim danom sve više. Kafa može, ali kako vi kažete, samo malo i samo... I bez šećera. Bez šećera, crna, black, bez mleka, mleko i nemamo. Mleko ćemo za decu da čuvamo. Hvala. Ali ja mislim da ćemo sada uživati u ovoj priči, jer jedva čekam da krenemo tu priču. Evo, ovo je ta knjiga, ja još jedno da pokažem našim dragim gledalcima, vidite.
To je ta knjiga koja će možda i neko od vas i da... Možemo li da poklonimo jednu? Možemo svakako. Jednu ćemo sigurno da poklonimo. Imamo čak ovde dve za dame koje su nešto onako bestselleri. Ovo i za dame i za džentlmene. A ovo je i za jedne i za druge. E sad, ajmo da krenemo ovaj redu. Prvo me zanima, tema je zaista, da kažem, aktualna. U najboljem smislu da reći u ovom trenutku kada se sve te sad priče kada su se oživele, zato što je vjerojatno ta godišnica, kako ga neki nazivaju velikog rata, Prvog svjetskog rata, koji je bio zaista strahovit i koji je odno mnoge, mnoge, milijone života je tako. E sad, kažu da je inicijalna kapisla, opet smo mi za sve krivi, mi odavde, sa ovih, da ne kažem, Srbiji, ali uvek krivi smo za sve moguće ratove. Vratno je i tamo negde u dubokom svemiru, kada zarate dve civilizacije, onda kažu, oni tamo, na onoj vodenoj planeti, onoj plavoj kapljici, tamo su oni nešto zakuvali, pa se to refleksija neka mentalna, pa smo zato se mi zarazili, pa smo zaratili. Vratno smo i tu krivi. Ali šalo na stranu, ajde da čujemo, kako ste se zainteresovali za tu priču? Pa, pravo ste, ova okrugla godišnjica, ovih 100 godina, je izbacila u prvi plan i taj svjetski rat i Sarajevski atentat koji se vezuje za, koji je bar vremenski prethodio o tom Prvom svjetskom ratu. Pa onda se ispostavilo da postoje neke stvari koje su bile skrajnute. Kad se priča o Sarajevskom atentatu i o Prvom svjetskom ratu, govori se sve u milionima, dakle milioni žrtava, milioni kvadratnih kilometara. I tako sam ja krenuo. Milioni kvadratnih kilometara, granice, pomeranja, carstva. Taj neki drugi pristup, pristup izbliza, neki intimistički pristup tom događaju, Sarajevskom atentatu, je nešto što je manje korišćeno do sada. Mene je zanimalo šta se dešavalo u glavama i u dušama ovih atentatora. Gavrila Principa, u prvom redu Gavrila Principa, Nedeljka Šavrinović i Trivka Graveža, jer oni su doneli odluku da izvrše atentat sami. Dakle, to je vezano za to da li je Srbija uticala na njih ili nije. Da, tada, upravo to je jedna tema koja je vrlo, vrlo škakljiva, ali hajde, pričat ćemo malo. Pa, vratit ćemo se na to. Dakle, oni su sami doneli tu odluku otprilike dva meseca pre nego što je atentat izvršen. I čvrsto su odlučili da izvrše samoubistvo posle tog atentata. To urade i presude sebi. Nisu se šalili. Dakle, činjenica je da kad su bili uhapšeni i da je vrlo brzo razotkrivena cela mreža atentata, zbog toga što se oni nisu dogovarali šta će da kažu na sudu, šta će da otkriju, šta neće da otkriju, zato što su računali da će biti mrtvi. Nisu računali da će biti hapšeni i da će se naći pred islednikom. E, dakle, oni donose odluku da izvrše atentat i dva meseca žive sa tom odlukom. Dakle, mladi ljudi, kao i svi ostali, nisu fanatici, oni žive, oni imaju ljubav, imaju roditelje, imaju prijatelje, ali oni znaju da je njihov život strogo. Zašto su to odlučili? Šta su bili motivi? Nije to tek tako, hajde, sada ćemo da ubijemo nekog. U redu, znam da je to vreme atentata. To je vreme atentata, ali nešto drugo je bitno. To je vreme kada su se mladi ljudi intenzivno bavili društvenim pitanjem. Dakle, ako pravimo paralelu između sadašnjeg vremena, koje mnogi nazivaju potrošačkim dobom, oni su razmišljali o opštim pitanjima. Taj Nedeljko Čabrinović imao 14 godina kad je izabran za vođu predsednika ili kako se to je znalo, zvalo Udruženja Šegrta, tipografske struke. 14 godina. Sa 14 godina on njima drži govor i savjetuje da čitaju knjige koje se bave uređenjem društva, slobode i... I sad ćemo da zastanemo za sekund, pošto neko je pored telefona, pa da ne čeka, gleda. Ili ko već, halo? Ali vidim da je neko bio nestrpljiv. Sad čekat ćemo da pozovete ponovo. Dakle, svi vi koji želite da pričate sa nama, tema je zaista, malo reći, interesantna. 265-0485, vi koji prvi put se javljate, odnosno želite da se javite, evo to je broj telefona, naravno 011 Beograd i ako ste još dalje, onda idu svi i oni 00 plus i kako već ide. 265-0485, očekujemo po vaše pozive i vaše učešće u ovoj priči, jer pazite, ovih dana se baš puno o tome pričalo. Priče. A vi imate taj, zaista, evo sad smo krenuli malo da ulazimo iz vašeg ugla u tu priču. Pričamo o tim dečacima, je tako? Da, oni su imali manje od 20 godina. Neki su imali 19, neki atentatori, druga grupa atentatora koja sa njima bila, imali su čak 17 godina. Čekajte sad, širimo priču. Znači, nije to bio sam Gavrilo Princip i njih dvojica, nego već kako? Tog dana na
Keju pored Miljacke, Ferdinanda je čekalo, Ferdinanda su čekala sedmorica. Sedmorica. Iz Beograda su krenuli Gavrilo Princip, Nedeljko Čavrinović i Trivko Grabeš. Odavde. Odavde. Gavrilo Princip je inicijator, u njegovoj glavi se rodila ideja da izvrši atentat i on je okupio ove drugove. U Sarajevu ga je sačekao Danilo Ilić. Danilo Ilić je bio stariji, on je obešen posle, zato što je bio punoletan. 3-4 godine bio stariji od Gavrila Principa. I na zahtev Gavrila Principa Danilo Ilić je našao još jednu trojku atentatore. Mehmet Bašića, Cvjetka Popovića i Čubrilovića, Vasu. Tako da ih je sedmorica bilo na tom keju u tom trenutku. Pored neki su prošli, neki nisu bacili bombu ili pucali iz raznih razloga. Prvo je bombu bacio Nedeljko Čabrinović. Ali to nije imalo efekta? Nije imalo efekta. Bombe, moram samo da ovo objasnim vašim gledocima. Lako. Oni su dobili lošu bombu. Bombu koja je bilo potrebno 13 sekundi od aktiviranja do eksplozije. Pa samo trenutak, loša bomba, loša otrov. Loša, sve je bilo, sve evo, to gledamo bilo. Malo, gledamo sad te malo arhive. Sad nastavite mi priču, ali samo da kažem dakle, da to vreme... Nedeljko Čabrinović je bacio bombu na Ferdinanda, ali nije smeo da je drži 13 sekundi u ruci, onako kako je trebalo, da bi eksplodiralo u pravom momentu, zato što su oko njega bili agenti. Oteli bi mu bombu. Tako je. Bacio je bombu, bomba je pala na Ferdinanda. Ali on izbacio. Ali se skotrljala. Da li je izbacio? Skotrljala se i eksplodirala ispod auta koji je išao za njim u koloni. Znači, ranila je dvojicu. Da je bomba bila bolja, da tako kažem, ona bi eksplodirala, da je eksplodirala u pravom trenutku, on bi bio izvršilac atentata. Međutim, to nije. I pola sata kasnije se desilo da je Gavrilo Princip. Evo, gledamo kako su oni izgledali u to vreme. Dakle, to su autentični, ovo jesu autentični snimci da. Iz tog vremena 1914. godine. U to vreme su ti dočeci, evo vidimo kako izgledala mapa, je tako, u to vreme mapa Evrope, tog dela Evrope. I to je vrlo interesantno, vidi se i Srbija. Sad ja ne znam ko su gospoda na ovoj slici, ali verovatno taj vrh vlasti, ovde se još bolje vidi. Evo vidimo Nemačka, Austrija, vaš kvadrat pokriva mi Srbiju. Ali možemo sklonimo nas sada, da vidimo da je malo Srbija. Evo vidimo da je Srbija, sad se vidi. Evo ga. To je Ferdinand. Franz Ferdinand. Ovako dosta. Vidimo sada, dakle, to su sada ti... Oni dolaze Sarajevo, pred većnicu u Sarajevu. Tako je, to vidite. Pre toga je Čabrinović bacio bombu. To se desilo pre ovoga. Da. Evo, ovo je sad, to su ovedati... To je crtež. Crtež, trenuci, ti... Evo, to je Gavrilo Princip, o kome pričamo, ili Gavrilo, kako da mu kažemo? Pa ne, zaista. Mislim. Da li Gavrilo, da li Gavrilo? Ja, Gavrilo. Ovo su već trenuci, ja mislim, sahrane. Ali sad posle ovoga sledi, sad ćemo malo se fokusiramo na kraj ove pokrivalice, jer sledi taj detalj, ovo je sad opet malo izmešano, je li tako? Ovo je neposredno pre toga, ja mislim da je ovo Franz Ferdinand sa ovim... Ovo mi liči na nemačkog cara, ali moguće... Na Kajzera, jel? Da. Aha, liči. Ima tih, ima dosta tih snima. Ne bude zamereno, ali ja sam hteo da, skidajući ove slike, da vidimo malo, da osetimo atmosferu u to vreme, kako su oni sve izgledali, kako je to sve izgledalo, kakva je to pompa bila u tom smislu. Kako su izgledale te ceremonije, dolaska, prijema i tako dalje, i tako dalje. Konačno da vidimo koliko je to sve praktično bilo neobezbeđeno. To je svako mogao da priđe i da uradi praktično šta je hteo, tako? Da, ali treba imati... Ko je hrabar. Treba imati na umu da jedan deo krivice svakako pada na organizatora obezbeđenja. Pa ta, to, kad da. Je nekoliko godina ranije car Franja Josif dolazio u Bosnu, obezbeđenje je na svakih 10 metara je stajao po jedan vojnik sa bajonetom. Znate, obezbeđenje je bilo zaista jako. A u slučaju Ferdinandove posete Sarajevu, sve je to bilo nekako... Kao da je to na vas... Želite malo da kažete da je možda to sve nekako drugačije bilo? Da nije to baš tako? Znate, ima nekoliko teorija, čak vrlo ozbiljnih, čak su sinovi Franje Ferdinanda tvrdili da je njihov otac ubijen u zaveri. Neko nas čeka pored telefona. Ja molim samo da se završi ovaj film, pa ćemo da pričamo i sa vama. Imajte strpljenja, molim vas, jedino ako se baš ne gledate negdje iz Novog Zelanda, pa da kažemo, ajde da to... Samo gledamo evo kako je to sve izgledalo u to vreme.
Isto vidite kolona, isto automobili, slično, jel da? Da, da, samo što je manja kolona bila. Manja kolona bila i boga mi je bilo koliko sad, i s ove vremenske distance vidimo, dakle, poprilično šuplje se to izgledalo, svako je mogao da, pa, da to dotrči. Vidit ćemo sad taj snimak, ja jedva čekam da dođe, ja ne znam tačno kad će da najde, ali evo pogledat ćemo kad je taj deo što vi kažete da prosto ne možete da verujete da to postoji. E, sad ćemo da vidimo da li je to. Ja mislim da je to sada tu i sad će valjda neko da utrči sa leve strane do kola. Evo ga. A nije to to. To nije. Ne, nije. To sigurno nije atentat. Ovo je protokol, ovo je dolazak pred Sarajevsku većnicu. Tu nije. To nije sigurno. Znači, to smo demantovali. To smo demantovali. E, a piše i to da kad bi vam rekao odakle sam ja to skinuo neki britanski tamo neki arhiv. Sve jedno. Ovo je ova kolonada, ovi stubovi ovde. To je Sarajevska većnica. Tako je. I imate i nekoliko fotografija. Ja mislim, a ja mislim da vas iznenadim. Ne, pa mislim, meni bi zaista bilo drago. Ali čak u knjizi postoji jedna snimak, fotografija sa tog mesta. Evo, pokazat ćemo tu sa fotografiju. Sa tog mesta. Da? Postoji fotografija sa tog mesta. To nije ovo. To nije to. Ali sa tog mesta. Dakle, tu je načinjeno najviše snimak. Neko dobro, čak, dobro. Evo sad da vidimo ko je bio strpljiv. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Odakle zovete pre svega? Zovem iz Donjeg Šepka. Iz? Donji Šepak, opština Zvornik. Ja ovo ne razumijem. A dobro, svejedno, šta kažete vi? Imate li vi neku priču koja se tiče ovoga? Pa ja zovem da vam kažem da ste najbolja misija i najgledanija kod nas u Zvorniku. A u Zvorniku? Da. Kako je vreme kod vas, on dobri čoveče? Sunčano, sve. Sunčano, to je, to je. Dakle, čujem da je sunčano i lepo, trešnje rodile. Je tako? Sve, sve. Drago mi je da ste zvali, u svakom slučaju. E, mogu te onda pozdravim Ujake i Ujne, ubijene, da ih kažem ko je. Aj, samo Ujko, Ujna. Možda pozdravim Ujku Mihajla i Ujnu Suzan izbijene. E, to vidite, to ste uradili. Hvala vam puno što ste se javili. Dakle, hvala vam puno što ste se javili. Nekako je meni to i drago, pravo da vam kažem, ali da neće ovo da bude sad pravilo, tako neće se pozdravljamo rodbinski. Ali Zvornik je povezan sa svojim događajem. Preko Zvornika je Čabrinović otišao u Bosnu. Je tako? Da. Dobro, ajmo sada da se sad malo zaista fokusiramo na knjigu. Dakle, ono što sam ja od vas čuo, saznam, tek ću da pročitam sa velikim uživanjem, jeste u stvari, dotičete se u reklami, to tako reklamiruje kad je knjiga u pitanju, mada vi kažete da to nije ono glavno ovde, ali ta ljubavna priča koja postoji između Gavrila i, kako beš? Jelene. Jelene, tako je. Gde je on, znajući šta planira i šta želi, želeo da ne ode na onaj svet, a da nije iskusio tu pravu ljubav, u bukvalnom smislu, znači pravo, ne mogu sad zbog delce... Telesnu ljubav. Da detaljišem, ali eto, to je želeo da se to i njemu dogodi, pa da tako ode tamo gde je naumio da ode. Ali drugačije je život ispisao te stranice. To je manje poznat, epizode iz njegovog života. Ajde sad. Ali je dokumentovana kao i svi ostali događaji koji se pominju u ovoj knjizi. Dakle, dokumentovana je iskazima čak i same te Jelene, ali da krenemo od početka. Jelena je bila učenica drugog razreda srednje škole, učiteljske škole u Sarajevu i Gavrilo Princip se sa njom upoznao na literarnom kružoku. To je inače bila omiljena zabava u to vreme. Pa šta će ovog dela omladine. Pisali su, čitali su knjige, diskutovali o knjigama, pesme. Ja kako lepo. I njihova ljubav je zaista bila platonska. Gavrilo Princip se nije usudio da joj čak dotakne i ruku. Stvarno? Da. Pisao je iz Beograda. Ona sama je, posle Drugog svetskog rata, pričala novinaru tadašnje Borbe, to je tad bio ugledan list u Socijalističkoj federativnoj Jugoslaviji, pričala o Gavrilu i pričala kako je on pod njenim prozorom pevao pesme. Jao, na koga mi to liči. Samo trenutak, molim vas. Kažite, dobar dan, odakle zovete? Odakle vi zovete? Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Zovem iz Zvornika, opština Zvornik. Opet, dobro, ajde, kažite šta kažete vi. Voleo bi da malo porazgovaram o toj temi, o Gavrilu Principu. Šta kažete? Pošto sam i ja veoma vezan za Gavrila Principa i nešto me zanima iz te knjige. Izvolite. Pa ako bi mogao autor da mi kaže, recite mi da li ste došli do podatka kako je Gavrilo Princip i kuda je krenuo u atentat na Ferdinanda, kojim putem je on došao uopšte
u Sarajevo. Evo sad ćemo da čujemo. Hvala što ste se javili i što ste uzeli učešće u ovoj priči. Gavrilo, malo ćemo skrenemo sada od ove priče sa Jelenom, ali ćemo sada da, se uradimo. Da, ali to je, taj put je inače detaljno opisan u ovoj knjizi. Oni su 28. maja ujutru krenuli parobrodom sa Beogradskog pristaništa i doputovali do Šapce. U Šapcu su se javili pograničnom oficiru na kojeg su bili upućeni strane obaveštajne službe. Znači prvo brodom, je tako? Da, prvo su brodom došli do Šapce. Od Šapce su prešli do Loznice, išli su, pošto su čekali vezu, obišli Banju Koviljaču. Iz Loznice su prebačeni preko Drine i to preko ostrava koje se zove Isakovića Ada. Odatle su nekih, ja mislim, 36 sati pešačili, bilo je jako loše vreme, kiša neka, preko sela do Tuzle, a od Tuzle su posle vozom išli do Sarajeva. Ja mislim da su jedno 5 ili 6 dana putovali, sve u svemu. Od Beograda, pa dobro, sa čekanjem, jedno su spavali u Šapcu, jedno su noćili u Loznici i tako. E, ja mislim da je naš gledalac zadovoljan ovom pričom, ali da se vratimo... A Čabrinović je išao preko Zvornika. Dakle, Gavrilo Princip i Grabež su išli ovim putem, a Čabrinović je išao preko Zvornika. I sad da se vratimo našoj ljubavnoj na Jelenu. Tako je, da se vratimo na Jelenu. Jeleni je pisao iz Beograda, poveravao je se... Ona nije bila... Ona nije, ne. Nije znala ništa. Nije znala. On nije znala, on nije hteo da ju uključi, ja mislim. Svakako nije znala ništa, ali nije hteo da ju uključi zato što bi je tim učinio saučesnikom i učinio krivično odgovornom za to delo. Da, da je znala. Inače je vodio račun o konspiraciji i ni drugi, ni njegovi drugi prijatelji nisu znali za to. Oni koji nisu bili uključeni u atentat. E sad, kad se vratio u Sarajevo, uoči atentata te noći, prvo je posjetio grob Bogdana Žerajića, koji je, to je bio malo stariji njihov drug, koji je 1910. godine izvršio najuspešan atentat na jednog poglavara u Bosni i onda izvršio samoubistvo. Njegovim putem su oni išli. Posjetio je njegov grob, posle toga je se našao sa Jelenom, pokušao da je nagovori da vode ljubav. Međutim, nije se dala, to je tako vreme bilo. I onda je otišao u svoju sobu, a ujutru krenuo na atentat. I nije mu se ispunila ta želja, nažalost, je tako? Pa dobro, nije. I ono što se dalje događa, događa se kao zaista kao u filmskoj priči, on to radi, međutim ne uspeva da se ubije, tako? Ne uspeva da se ubije. Prvo, on nije mogao da... Bilo je gužvo oko njega kad je pucao. I čak i pre nego što je ispalio metak, jedan policijski agent se ustremio na njegovu ruku da ga spreči da puce. Ali nije uspeo, zahvaljujući pomoći jednog drugog prolaznika, da ga tako nazovemo. Dakle, nije bio uključen u atentat Srbin, koji je zadržao agenta dok je Gavrilo pucao. Posle i on bio uhapšen, i taj Srbin. A ovi drugi, Nedeljko Čabrinović je pokušao da se ubije, ali je imao loš, oni su dobili loš otrok, su dobili... To je posebno zanimljiva priča. To je zanimljiva priča. Oni su dobili pištolje, te loše bombe koje su se aktivirale posle 13 sekundi i cijankali, ali se ispostavilo da je taj otrov bio loš. Možda zato što su ga oni loše čuvali mesec dana ili je bio loš, ili su ga lošeg dobili. Nedeljko Čabrinović je, pošto je bacio bombu, skočio sa keja na obalu Miljacke, progutao otrov, zahvatio rukom vodu iz reke da proguta taj otrov, ali otrov je bio toliko loš da mu je samo spalio ždrelo i nepce. I ništa drugo. I ništa drugo i ostaje živ i onda je eto tako došao do zatvora. Dakle, vrlo interesantno, ali sad ono što nas sve zanima, a vi pokušajte da nam to odgovorite, zbog čega sada, ajde da se malo proširimo sad priču, zbog čega sada neki krugovi u svetu, određeni krugovi u svetu, žele da nas nekako proglase direktnim krivcima za početak Prvog svjetskog rata. Jer ako vi sad kažete da je to delo mladića koji su eto tako iz nekih svojih pobuda... Iz idealističkih pobuda i oslobodilačkih, da se razumemo. Dakle, Bosna i Hercegovina tada je bila, to je 6 godine već anektirana, pripojena Austro-Ugarskom carstvu. U Bosni i Hercegovini su živjeli Srbi, Hrvati i Muslimani. Deo Srba, Hrvata i Muslimana doživljavao je Austro-Ugarsku vlast kao ropsku vlast. Težili su nacionalnom oslobađanju, težili su životu u sopstvenoj državi, u državi Južnih Slovena. Znači, to su bili motivi? To su bili motivi. Oni su ubistvom Ferdinanda, oni su hteli, Gavrilo Princip i drugovi, hteli su da pokažu nezadovoljstvo postojećim stanjem stvari, nezadovoljstvo Austro-Ugarskom
vlašću. Znali su oni da, znali su da neće doći do oslobođenja ako ubiju Ferdinanda, da je vlast. Dakle, nisu bili naivni. Ali u svakom slučaju to je bio akt protesta i zbog toga su izvršili. Da, zbog toga su izvršili. I da kažem još da je poginuli supruga Sofija, da, tako? Da, Sofija, Gavrilo Princip izražavao žaljenje zbog toga u više navrata i na sudu i ostali su zapisi čuvara koji su isprovodili, recimo, iz Sarajeva u Terezin, u Češkoj, gde su tamnovali, gde su poumirali na kraju. Gavrilo Princip je nekoliko navrata zaista izražavao žaljenje zbog što se to desilo. I sada čujemo vi šta kažete. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Dobar dan. Poštovanje. Zove me iz Ubljevika, Republika Srpska. Šta kažete? Dosta čitam o Sarajevskom atentatu. I ima jedna verzija koja se bitno razlikuje od zvanične, a nju je pisao mladobosanac Dobroslav Jevđević, pa bih pitao gospodina da li se u svojoj knjizi osjeća i da li je čitao tu knjigu. Čitao sam Jevđevića. Jevđević je bio njihov prijatelj, ali postoje brojne kritike njegovog naknadnog delovanja. To je inače Jevđević, kasnije ovaj četnički vojvode. Ne zbog toga što je bio četnički vojvoda, ali posle atentata, znači u periodu između Prvog i Drugog svjetskog rata, bilo je dosta knjiga, dosta verzija, dosta različitih objašnjenja ovog čina i dosta samo promocije, dosta ljudi koji su poznavali i koji su na neki način samo bili povezani u dodiru sa atentatorima, sebi su pridavali ili veću ulogu ili su malo iskrivljavali svoju ulogu da bi oprali neku svoju krivicu. Ti ste tu još uvek? Halo? Mislim da nije, gospodin. Mislim da nije. Ja isto mislim, ali ajde, vidjet ćemo. Ali, ovo, ja sam se držao dokumenata. Dobro. Ja sam se držao dokumenata, ne pretendujući da je ovo, naravno, apsolutna istina, znate. Ipak je reč o istoriji. Kraj ove ljubavne priče o kojoj se radi takođe u ovoj knjizi, između ostalog, tako da kažemo, da vi kažete da to nije ono glavno, ali, eto tako, reklamna mašinerija ima svoj način. Ne samo reklama, ali to je jedan od segmenata Gavrilovog života. Tako je. Mlad čovjek. I ono što kaže na kraju, on odlazi u zatvor, nije uspio da se, da izvrši samoubistvo i umire u 25. godini. Da, 24. Četvrtoj, dobro. Ne, 24. Ne. I onda sam ja bio ovako malo, zvao sam s telefonom pa sam pitao, sećate se, rekao, a kako nevin kad je ubio čovjeka? A vi kažete, a ne u tom smislu nevin. Nevin ništa nije doživio u tom nekom ljubavnom smislu. U svakom slučaju, jeste tema koja nas sve, ajde da tako kažem, intrigira i kako da ne. Mislim, to se sve događalo na ovim prostorima. Direktno je nekako to sve prethodilo. I ovih dana pre 100 godina. Tako je. I sada izbio taj Prvi svjetski rat. I sad ja vas da pitam, koliko je to moglo da utiče zaista da se to okrene, ta jedna ratna mašinerija? Šta vi kažete? Pa ja sam manje bitan. Ja nisam istoričar. Da li ovi što nas napadaju, on trenutno napadaju? U svakom slučaju bi do tog rata došlo. Aha, evo, dobro. Ja mislim da je gospođa Macura sada u ovom trenutku pored telefona. Imamo jednu zanimljivu, strašnu priču. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Dobar dan, poštovani gledaocima, Sky Plus televizije, nešto dobar dan vama i vašem gostu i svakako uz jutarnju kafu i možda u nekom krokiju da kažem kako je protekla noć, pošto je već dosta odmaklo od jutra, pa evo 108 ukupne intervencije, 21 na javno mesto, bilo je 2 saobraćajna udesa, 3 povređene osobe, lakše prirode, svi su zbrinuti, prevezeni, a što se tiče hroničnih bolesnika, najčešće su bili astmatičari, ali oni nekako sad mogu da odahnu, s obzirom da vlažnost vazduha kako napreduje dan, tako ona opada, a barometarski pritisak za uslove Beograda je idealan, reklo bi se, i tako da mogu da odahnu malo i oni koji imaju hipertenziju, ali svakako vodite račun najviše oni koji imaju problem sa cerebrovaskularnom cirkulacijom, odnosno moždanom, jer kada je toplo i kada idemo nekako iz hladnog u topli period, da taj broj se povećava. Nešo, da li ima neko pitanje? Pa ja u principu nemam neka posebna pitanja. Ja slušam šta vi kažete i ja se zaista toga pridržavam. Verujte mi, imam jednu malu reću i koju vodicu, onu malu mi velicu nosim ja sa sobom, blago gaziranu i
to je ono, a onda gledate, kad me pogledate ovako, vidite da sam u kratkim rukavima, znači primjereno obučen dnevnoj te nekoj temperaturi, tim dnevnim kretanjima kad je vreme u pitanju, je tako? To je ono osnovno? Naravno, naravno. To bi trebalo da svako usvoji, s obzirom da voda puno znači, ne ona voda koja nam je bila napravila haos, nego ova voda u bočici, znači voda za piće, uvek bi trebalo da se nađe u torbama starijih i hroničnih bolesnika, mlađi su to već usvojili, tako da osveženje sa gaziranim ili negaziranim pićima, ja preporučujem običnu vodu i naravno voćne sokove, a svakakvi mediteranski način ishrane da nas podseti samo da leto ide i da je to najzdraviji način ishrane. Evo sad je ima puno trešanja, jagoda, cene su se malo, što kažu, spustile, pa je to sve malo pristupačnije. Evo, ja vam želim zaista da provedete lep i ugodan dan, koliko god je to moguće kad je neko hitnoj pomoći, ali ajde da to tako kažemo i jedva čekam, zaista sad kažem da nam dođete ovde malo u goste. U redu, nešto, kad me pozovete, tu sam. Hvala vam puno, evo, pozivam, a još ćemo se dogovoriti. Hvala vam puno, nadam. Prijatan dan, prijatno. Prijatno takođe, evo, čuli smo kako to sad izgleda kad je vremenska prognoza u pitanju. Pa evo, malo smo pričali o svemu tome. Pričali smo da li bi došlo do rata. Da, pitanje je bilo upravo da se vratimo. Ja mislim da bi do rata svakako došlo, a da je ovaj atentat rat na neki način ubrzao. Da je u stvari u samom Beču, dakle u samoj Austro-Ugarskoj monarhiji postojale su različite struje koje su bile za rat. To su dakle neke oficiri, generalštab i političari koji su bili, ajmo da kažemo, ili nisu bili za rat ili su bili manje za rat. Srbiji također rat nije odgovarao, a verujem da je ovaj sarajevski atentat tim jastrebovima u Beču dao povod da do rata dođe odmah. Ali oni su imali kontakte, koliko sam se u tom smislu, koliko znam od ranija, koliko sam se sad informisao, bili su u nekim kontaktima sa nekim tajnim službama? Svakako, srpska vlada je izvestila, ja to pominjem čak i u knjizi, srpska vlada je izvestila Beč o tome da je grupa, oni nisu znali imena ovih Gavrila Principa, ali su znali da su prešli mladići koji su bili naoružani, imali pištolje i bombe, sve je to detaljno opisano, da su krenuli u Sarajevo i javili su Beču. Znate, oni jesu održavali... E sad, zašto Beč nije nešto što vi kažete pojačao tu neko onda u tom smislu neko da priđe tek tako lako kolima? Pa ja nemam neki odgovor konkretan na to pitanje, ali mislim da je najave upozorenja da će atentat biti izvršen su postojale sa raznih strana. Čekajte, onda je u redu, onda zašto, opet isto pitanje, zašto tada... Pretpostavljam da svi znamo onda odgovor, vjerojatno su postojali neke struje za i protiv gospodina koji je ubijen, ali u svakom slučaju da je neko hteo da to speči, mogo je da speči, ajde, tako budemo iskreni sad, tako moglo se da dva, tri prstena da se stave nekih ljudi u uniformama ili u civilu i da se zaštiti malo bolje. Ja nisam sklon teoriji da je u pitanju zavere. Imate jednu epizodu kad je Nedeljko Čabarinović bacio bombu. On priđe agentu. Agenti su imali naređenje da budu okrenuti leđima povorci, kao što se to inače radi, i da motre na ljude, na publiku. Agent je bio, disciplina je bila loša, agent je okrenut, agent, dakle, sam hoće da vidi carski par na dvojvodu. Nedeljko Čabrinović mu priđe i kaže, izvini, u kojim je kolima na dvojvodu. A nije valjda. Da. Ovaj kaže, evo, u trećem auto, Čabrinović kaže hvala, onda kucne bombu i baci bombu. Sat vremena, pošto je Ferdinand izdahnuo, šef policije izvršio samoubistvo. Znate. Dakle, ja mislim da je tu bio veliki sticaj mnogih okolnosti, nepovoljnih okolnosti, i da je na kraju gotovo slučajno atentat uspeo, da. Mada kažu neki izvori, vi ćete sad složiti i možda nećete, da su posljednje, to sam slušao baš od jednog naratora, tako kad gledate sve te filme pa čujete što priča, kaže da su posljednje reči Franca Ferdinanda bile, Sofija, ti moraš da preživiš zbog naše dece. Je li to tačno? Manje više jeste, ali imamo na umu da se te posljednje reči beleže kasnije. Da se beleže kasnije i da se onda prilagođavaju. A šta kažete vi? Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Odakle zovete? Iz Banja Luke, ja sam Dmitar. Ovo se ja drugi put uključujem u vašu emisiju. Hoću da vas pohvalim, super vodite emisiju. Hvala vam. Je vezano za Gavrila Princip. On nije Gavrilo, nego Gavrilo.
Gavrilo. Naziv imena u mjestu kako rođene, to je pravilo. Znate? Znači, Gavrilo Princip. Da, a ne Gavrilo. On je dobro, dobro, dobro. Zahvo, ja sam blizu, ali nisam baš odavljeno. Verujte mi da ću sad, u buduće da se držim toga. Jedan s jedne strane, drugi s druge strane, šator planine. Slušajte, ja nisam pročitao, ne sjećam se da sam negdje pročitao vezano za to, ali naš profesor, 65. godina, bio jedan jak istoričar, da ne, on je umro davno, on je govorio, ako vas interes, ja ću vam reći nešto, jednu stvar. Kako je on mučen u zatvoru? A u Strugari, oni su drveno bure nabili eksere sa vanjske strane, unutra eksere, znate. I oni su njega stavili u to bure i onda su to bure okretali. Tako su oni njega najčešće bučili. E, toliko, hvala. Pa hvala vam na toj informaciji. Ja znam da njemu nije sigurno bilo lepo u tom zatvoru gdje god je bio i da su ga maltretirali. To isto pišu neki spisi, ja sam i to čuo, i da je na kraju krajeva i umro od tuberkuloze, tako, u 24. i 5. godini, da je dosta otpatio, otplatio, kako god hoćete, taj svoj neki vladalački čin. Eto, čuli smo i neke motive koji su pretpostavljen takvi i da to nije neka, ajde kažemo, teorija zavere širica. Ironično je da oni nisu osuđeni na smrt zbog toga što su maloletni. Da, po tom zakonu. Onda su umirali mnogo duže i mnogo teže nego da su obešeni. Znači da je, ova priča ima osnova. Pa, načini mučenja, ko zna kakvi su sve bili i u ovim sadašnjim modernim zatvorima ne treba ništa specijalno da vam spremaju, dovoljno vas puste među ostale ove robijaše, pa šta vam Bog da. Oni su, to je bila tamnica stara 100 i nešto godina. Ta u Češkoj. Ta u Češkoj. Bili su okovani, mučeni glađu, hladnoćom, tuberkulozom, ništa im drugo nije trebalo. Pa evo, šta sada ja da vama kažem, hvala vam što ste došli. Hvala vama što ste mi pružili priliku da govorimo o knjizi. Evo, ostavit ću za vaše čitaoce jedan primjer. Za naše čitaoce, odnosno gledaoce, buduće čitaoce. Pa evo, vidite, imam dve knjige. Obe su za vas, verovali ili ne, ako se javite i budete poželili, pre svega mislim da će to gospoda da požele, a evo i za dame smo primili nešto od Vulkana. Hvala vama još jednom. Nadam se ćemo se ponovo družiti i želim vam lep uspeh i dobru promociju i želim da što više ljudi nabave u knjigu, jer to mu dođe kao neka literatura koja je nekako nedostajala u ovom trenutku i jedan poseban ugao iz koga vi gledate celu ovu priču. Hvala. A sada ćemo da pogledamo kako je stanje na putevima. Jao, šta sve ovde. Dakle, stvarno dobra ova knjiga i evo, vidite, poglavlje 10 odluka, to je trenutak kad su se odlučili da to urade. Ovdje čak u formi romana, dakle, evo ja listam ovu knjigu, verujte mi da je vrlo, vrlo zanimljiva i što kažem, aktualna u ovom trenutku kada je 100 godina tog rata. Ajde da navijamo da se ne dogodi taj treći po redu, znate, ovaj prvi i drugi smo ajde nekako smo ostavili za nas i da ne poželimo zbog naše dece da se, evo vidite, i svesni ste toga, zakuvao se strašno oko te Ukrajine i prete jedni, prete drugi. Dakle, taj građanski rat ušao u jednu zaista krvavu fazu i treba biti sad pametan i normalan i paziti. Dakle, svet nekako, znate, neki jednostavno ne razmišljaju onako kao da nisu normalni. Jednostavno iniciraju to zlo i sve snage, trude se da to tako bude. A ovi normalni, daj tako da kažem, koji jesu u većini, ali eto, možda su malo slabiji, pa u tom smislu moraju da paze šta rade, da ne izazivaju, da neki put sagnu malo glavu i šta ti ja znam, ali ajde da ostavimo se. Pričali smo malo o Prvom svjetskom ratu, o drugom nećemo, a boga mi o ovom trećem daleko bilo. Da se pomerim sa mesta. Molim vas i vi se pomerite sa mesta. Ja ću malo da ospijem svoje Grand kafice, zato što sada očekujem da nam stigne gost koji je već stigao, ali pribacio neke slike gore. I sada ja imam jedan jako dobar poklon, osim ove dve knjige koje smo spremili za neke od naših dama, koje se budu javile, pa budu poželjeli tu knjigu i nekog od vas koji bude poželio Besmrtnu mladost, kako se knjiga o Gavrilu Principu zove. Znate šta sad? Nešto premjerno. Dakle, nešto premjerno i po prvi put ovdje u ovoj emisiji nije niko drugi do Željko i Daniel. Dakle, Željko i Daniel. Znate ko je Željko Joksimović, znate ko je Daniel Kajmakovski, kako god, ali oni su snimili pesmu koja se zove Skoplje Beograd. Predivna jedna pesma, vrlo zanimljiva. Pravi hit i u ovom trenutku samo za vas iz ovog našeg studija. Ja ću isto sa velikim uživanjem da to odgledam i naravno da ostavim. Ovo je
jeste isto tako ovaj, jedan humanik... Prvo, ovaj sposob smo gledali, pa isto jedan deo humanitim. Nastavite, mi smo imali veliku akciju. Ako hoćete da vežete... Sad ćemo mi da povežemo, a samo da vas vežete. Predstavim ja pre svega. Možete. Mi smo već u programu gospodina Tasića, dakle Miroslav Tasić, direktor Etnografskog muzeja u Beogradu. Poštovanje, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Kafu odmah prvo da ja svoj protokol, znate, umem da zaboravim, zapričamo se, zaboravim, onda ja pijuckam kafu, aha, lepo, super, baš mi je super, a gost me gleda i nije mu sve... Dobro, pola, ali ja volim kafu. Pa imam ja već, pa ja ovo sve samo za vas čuvam. Drago mi je, pre svega smo se juče čuli telefonom, smo se tako na neki način upoznali, prvi put smo pokrenuli da pričamo i onda sam se već radovao nastavku priče sada pred kamerama, jer zaista kada je vaš muzej gde radite, gde ste direktor u pitanju Etnografski muzej, dakle, to je jedna posebna, zaista posebna priča. Sad nema razloga da se ja sad vama odvaram ovde zato što ste mi gost ili već ne znam šta, ali to jeste tako. Ja sam se čak neke ilustracije spremio u tom smislu, znači ne samo muzejske postavke, izložbe i tako dalje, mada su najvažnije, već je to i mesto gde se i neki drugi vidovi kulture upražnjavite, kako i konzumiraju, što je još važnije. I sada vi, malo, da kažete malo o vašem poslu tamo i kako ste vi doživjeli taj svoj prvi susret sa tim u funkciji direktora, o tome mislim. Meni nije bilo teško da uđem u funkciju direktora. Ja sam 29 godina bio sekretar Etnografskog muzeja, zatim sam 2012. i 2013. bio državni sekretar za kulturu u funkciji zamenika ministra i kad sam došao u Etnografski muzej, ja sam bio zaista potpuno pripremljen. I prvo što sam uradio, produžio sam radno vreme muzeja. To znam i svaka čast, do 10 uveče. I u muzeju sada radi i funkcionišu ne samo izložbe, nego imamo niz pratećih programa, kao što su promocije knjiga, koncerti. Nabavili smo čak jedan jako, jako dobar stenvej, klavir, nemački stenvej koji je tu, tako da možemo i vrlo ozbiljne koncerte, ali radimo i nešto što je na etno teme, nešto što ima ili direktnu izvor u nacionalnoj baštini muzičkoj, ili su to neke transponovne stvari, kao što je Smiljka Isaković na klavsenu pre nekoliko dana svirala Mokranjca i neke naše autore, pa onda otišto Bugarske, Grčke. Znači, sve je bilo etno na klavsenu. Smiljka Saković to ume da uradi. I mislim, da. Ništa, samo sam to da kažem, kako mi je žao što sada ovde nemam jedan klavsen, pa da pozovemo smo. Kako se osjećate onda ovde, kod nas? Mogu bi ja nešto, ali nemate instrument. Nema. U svakom slučaju, izložbe su nešto što je možda bazična delatnost uz naučno-istraživački rad. Mi imamo jedan projekat Šumadija, na koji sam ja zaista ponosan, prošle godine krenuo. To su etnografske istraživanje Šumadije, ali ne samo tradicije kulture, nego modernog i modernizma koje se prepliče u selu sa tradicijalnim. Znači, mi smo antropološki muzej, nismo samo etnografski i etnološki, nego i antropološki, posebno to čoveka u njegovom okruženju, bilo da je seosko ili gradsko, njegove veze u porodici, u okruženju gde radi, s kime se druži. Znači, mi imamo jedan zadatak, u stvari, da sačuvamo nacionalnu kulturnu baštinu, ali da pratimo i razvoj te kulturne baštine u nekim drugim i povezivanje sa drugim zemljama, sa drugim kulturama. Mi smo ove godine zaista imali vrlo bogatu međunarodnu, evo za 5 meseci ove godine, aktivnost. Prekjuče u Parizu, u ogromnom UNESCO-ovom centru, zgradi UNESCO u Parizu, otvorena je izložba maske, maskinane povrke i karnevali u Srbiji u sklopu 12 slovenskih zemalja, koje će sa tom izložbom, koja će proći Pazin prvo u Hrvatskoj, pa onda ići u Ljubljanu, konkurisati za baštinu čovečanstva. To je važno jer je u Etnografskom muzeju Ministarstvo kulture poverilo Centar za nematerijalno kulturno nasljeđe, gde se čuvaju ne samo klasične muzejski predmeti, opredmećene stvari, nego neke stvari koje su veštine, nešto što je nasljeđe, usmeno nasljeđe, muzičko nasljeđe, što se ne može opredmetiti. Mi smo zaštitili prošle godine 27 elemenata nematerijalnog kulturnog nasljeđa u Srbiji. Od pirotskog kačkavalja pa, na primjer, do filigrana, od čuvara Hristovog groba koji je iz Dalmacije Srpske prešao u Vojvodinu. To su te multikulturalnosti, ono sa prelazak običaja i dobijanje nekih drugih elemenata, odnosno osobina, pa do 3 kapitalna projekta sa kojom Srbija konkuriše za baštinu čovečanstva. To su Đurđevdan, Kolo i Slava, naša Slava, na koju su svi ponosni, jer jedina Srbija, jedino srpski narod ima svoju slavu. Znači, mi smo u Parizu otvorili izložbu, a pre nedelju dana u Alžiru, u glavnom gradu Alžira, u Nacionalnoj palati kulture i umetnosti Alžira, otvorena je ministar kulture Alžira, svadba u Srbiji. To ćemo posebno da pričamo. Ja rekoh vama, ajde da
Ne mistifikujemo priču. Rekao sam, sad ću ja vas da iznenadim, kad su svadbe u Srbiji u pitanju, imam jedan snimak iz 1911. godine, znači previše od 100 godina. Da. A onda ste vi rekli, pa znam. Čak to je film. film koji je snimao jedan Francus, to ćemo nešto kasnije vidjeti. Sada su vesti, pa se vraćamo u studiju. Drago mi je da smo krenuli ovako priču. Očekujemo od vas, dragi gledalci, da se uključite u ovo, ma gde da ste, ovo se gleda globalno, to da znate. I onda vas pozdravljamo pre svega i želimo da se uključite 265 0485. Idu vesti, ide ta pauza za vesti, pa se onda vraćamo posle toga u studiju.